Vladimir Đukanović, poslanik Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini i član predsedništva SNS-a, proteklog vikenda bio je gost Vrnjačke banje. Za vrt ocenjuje 2021. Godina strašnog iskušenja, pre svega zbog COVID-a, godina strašnog iskušenja zbog ozbiljnih kriza koje se dešavaju u svetu, evo vidite, bila je energetska kriza, plašim se da ni 2022. neće po tom pitanju biti sa manje iskušenja, ali opet godina koja nas je ojačala, zato što Srbija je ta koja je u Evropi na prvom ili drugom mestu po rastu BDP-a, domaćinski smo poslovali, planirali smo na neki način sve ovo što se dešava u Evropi da će se događati i to smo nekako uspeli kod nas da koliko toliko amortizujemo i da tu krizu prevaziđemo, tako da ovde se ljudi zapošljavaju, niču hoteli, niču ovaj novi objekti, dolaze nove fabrike, tako da to je ono što nam je najvažnije. Upoređujući Vrnjačku banju od pre 4 godine i sada, Đukanović kaže: Vrnjačka banja mislim da realno spada u top 5 destinacija u Evropi. Znači, po kvalitetu usluga, kvalitetu hotela, po konceptu kako je napravljena, definitivno u top 5 destinacija u Evropi što se tiče kontinentalnog turizma. Znači, da ne govorimo ovaj sada vezan za more i to. Ali ovo što se tiče kontinentalnog turizma, definitivno. Ja moram priznati, dosta sam u svetu bio, u Evropi boravio, nisam video tako dobro nešto osmišljeno kao što je ovo ovde. I mislim da je ovo nama za ponos. Tako da, drago mi je što ima ovoliki broj stranih turista pre svega. Znači, oni su napunili Vrnjačku banju i time sam oduševljen. Poslanik Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini i član predsedništva SNS-a Vladimir Đukanović o aktuelnoj situaciji sa Novakom Đokovićem kaže da najbolji uvek trpe najveća iskušenja, pa tako i Novak. Nadam se da će se to prevazići. Ne možemo i da utičemo na odluku vlade jedne zemlje, ali definitivno da kriterijumi nisu isti prema nekim sportistima u svetu i prema našim sportistima, to je više nego očigledno, posebno u svetu tenisa koji je takav sport da je više za onu krajnje bogatu publiku. I eto, jedan sportista koji dolazi iz ovakve male Srbije u takvom svetu je uspeo da dođe na mesto broj 1, dugo ga drži ljubomorno. Očigledno je potrebno da bude skinut sa tog mesta i mislim da rade definitivno na tome, svim silama su se mnogi upregli da ga skinu sa tog mesta, odnosno da mu okončaju karijeru, što je, nažalost, po meni, plašim se već negde na putu da se dogodi, ali eto, ostaje nam ono da se uzdamo u Boga i da se molimo Gospodu da se to ne dogodi, ali plašim se da Đoković polako dolazi na kraj svoje karijere.